ćemo. Samo da znate. Dobar dan. Generalni sponzor emisije. Mediteran radnički kombinat RMK. Znači da će vreme bilo Mediteran u naše vreme. U naše vreme Mediteran i pozvana sam u Mediteranu, ako ne ste znali. Šta ćemo nešto da nam se vidi čašica? Hoćeš da valka da piješ kafu ili nešto šta? Pa ja bi jednu produženu s mlekom. Može. I čaša vode. Pošto je ovo neki razgovor uz kaficu, a i pijem iz. Nikakav problem. Dobar dan. E, kao i uvek, vidiš, Lavka? Produženu sa hladnim mlekom i čašu vode. Za vas, mladi gospodine? Za mene jednu srednju, u stvari gorču kafu i vodu. Ali jedno pitanje samo. Lavka, je ovako bilo u Mediteranu ili bolje? Da vam kažem, konobar je položio iz starog vremena, to su komplimenti po meni, a što se tiče naziva, bio je Mediteran sada, da, ne znam kako ga zovete. Hvala. I lepo je Dom kulture, dugo je, a znamo da je ovdje bila kultura uvek. Šalim se, hvala vama. Dom kulture Zvečan. Dom kulture, pa. Radnički dom i dalje stoji kao radnički dom. Jes, ceo kompleks je to. Ali... Kako su to sad oni administrativno ustrojili, ja ne znam, pa je Dom kulture, zato što tu koristi opština, salu za programe, kulturno-umetničko društvo. Da, pa ta sala se inače zvala Dom kulture i ceo taj kompleks zajedno sa restoranom. Pa je nekad bilo malo drugačije, sad mogu da ti kažem da je lepo. Lepo, lepo. Meni se čini da je lepše nego imaju stari običaj da kažu u naše vreme je bilo lepše, a ovo mi se sada više sviđa. Da, u ono vreme je bilo lepo za nas. Sad je ovo sređeno, Bucko Dimkić je ovo doterao, vidiš? Ovo je lepo i da se sedne. Ovo lepu lokomotivicu, da. Ne znam da li je ovaj... Plesne sale u funkciji dalje, to je super, da, da. Odlično je uređen i ovaj Mediteran unutra. Aha, i tamo, iz tog Mediterana me vežu uspomene gospodin, pa zove političara da sednu za stolom, a ja mlada, lepe stvari. Šeki, kad dolazi, ono da se ustane. Imam je ovaj čas da tu pozna sa mojim prijateljicom. Da se poznajemo. Ako me ne budeš poznao, pomislit ću da si ostario. Sad ćeš li se Larija Vukomanovića? A ja ovo vidim. Pa mnogo sam, znači, mnogo sam... E, ovo je Lalka Miloša, je li tako? Tako. Vidim, od toga ozmi, malo umora, malo... Šeki, ti znaš ranije kako se... Dugo se nismo videli. Ranije se ono govorilo Pera Gokino, ovaj. I Lalku svi zovu Miloševa Lalka. Da. Ima i prezime i sve živo. Ali moram da ti kažem. Lalka da pitam uvek ozbiljno. I uvek kažem da ih pozdraviš. Hvala ti. I ja često dođem, ne baš tako često, ali Miloš uvek pita za tebe. Ja, Vojkan, uvek. Uvek častno reći tako da od tuda. I ne mogu nešto sad. Sad je Mio rekao, poznaješ li gospodina kako da ne. A ja Šek, ja ne mogu da ne pozdravim. Jesi dobro? Hvala Bogu za Sandradu. Promenio se nisi. Znaš što sam rekao Lalki? Neću da se ne utiš, rekao, evo ga poslednji Mohikanac. To je istina. Od one generacije. Sad smo da ja s ovo penzio. Da. Da, slušaj, to sam modna revija. Pola Evropi sam prošao. Časna, nekaj. I tako. I lepo mi izgledaš. Hvala ti, zato što sam vaša, pa dobijem komplimente za razliku od... Naše, normalno. Čekaj, kreni se kamera da te vidi. Da te vide ljudi širom sveta. Jedva čekaju da te vidi. Volim ja sve da vidim. Ozmijem. I sada, kažem, ovaj, neću vam mali da ga radim. Je li tako? Ja kažem, sad je dano jedne slike, što sam radio na Rošlju, sad su Rošlju, Kvineš, kako to ševa, poslije nema teksta, tada je bilo. To je lepota, pa pišem sa Čarnijom, ovo dođe, Milina. Moram da ga vidim. Je li znaš ovaj da je za njega bio nadimak Št? Kako? Št. Da se sećaš? Čega? Št. Nadimak je za tebe bio Št. Tamo, znaš, ono samo pokret. Ali bilo je interesantno, bilo je mnogo dobro. Bilo je društvo. Pa dobro, sad mladi, verovatno. Ovo je klub dole. Ja sada kad uzim one slike, časna reč, onaka,
Pa dobro, svi imaju svoja sećanja. I lepo i mladima sad. Ja sam sad priznala da ovdje tako lepo oaza, zeleno, lepo, tiho. Zvečan ima svoje ime, ljudi. Nikad ne mogla mlađe garde. Svakako sad, sve lepo. Nikad ne. Pa dobro. Ne može. Dobro. Kao mlađe garde. Makar. Nema. Ne može, nije. Nema onog duha, nema. Nema, nema. Naravno, sve se promenilo. Ne zna se sad. Lepota, mladost, pamet, sve. Svega. Sad je sve. Dosta ova deca mlađa, neka nervoza. Doba elektronike, moj Šekspire. Sve. Nema više duša, sve je otuđeno. Ja sam samo znao da na terenu Goško tada, voda, nema nikom. Uvori sve one male, ovo je šuljice. Vodu da uvori salu. Imi ruka. Kad se setim. Bože, sa njim toliko ima događa. I onda posle lagano. Kad ima Vesin Đuranić, da ga su mati u Sude Žasu i svi, kad ono mi stane do vam zima, Stambolić. Petar se lepe da posluži. E, tako je. I da se izbori. Dobro, u atelje uglavnom ima neko sad svoje novo društvo. Čezne za prošlošću. Porodica i tako. Hvala. Eto, to. Ali malo sa zadrškom da bi bolji kadar bio. Molim te, ponovi. Ponovi, ne žuri. Doživjela sam ja od njega 100 puta bolje. A doživjela sam i da ponese 6 čašica, a da dođu 5. Uskud se desi nešto sa jednom. Sve u svoje vreme. Negde ispari jedna. A čekaj, pa šta da radimo? Proradila ruka, čekaj. Pa to je bila lepota. Ja sam imao plastiče šolice sa tačkicama. I tu kad je pisao kako šerbanem, tu čali, tu je drugo što bilo. I ja nosim ono, narošilo, sad su rolovi. Niko nije, a ja seljačko dete, koje je rolovi, a tako je društvo bilo i toliko je bilo to lepota. I Lina, i ovo što. Ali Šeki je bio i u to vreme legenda. Kad ga vidimo, trojka ili ovde. Ovaj, tamo od Narevije, pa ispadne, pa... posle već ide sve svoje. Hajde pa se ovdje kasnije. Hvala, Šeki, vidimo se. Hvala, svako dobro. Pozdravio te je ovaj čovek, kaže, mi da malo smijem da pijem kafu i malo da pričamo. Kaže, ja kažem, pričat ćemo kod starog bunara. Gde vam je bunar? Pa rekao. U nema priči, ga. U mašti, nema veze, u sećanjima. Da, da, ja kad čujem kod starog bunara, mene odmah navru. To si nam ti svima, Mitrovčanima. Ne. Jednom prilikom se moj brat iz Švedske javio tebi. Jeste, ja imam u knjizi njegovu. On se upokojio, je. U knjizi, je li imaš knjigu kod starog bunara? I imam tu knjigu, pa i u mojoj biblioteci, kako su deca stasavala, Isidora je prva dobila tvoju knjigu Kako je tašna, svima teška, smanjite mi tašnu i ona je recitovala. I Isidora i Jovana su recitovale. I kad su braća stasala i porasla, nađu knjižicu, koji pametan čovek je ovo napisao. A tašna sve teže i teže. Blizanci, tašne kao bojleri. I otvorimo i čitamo pesme, one vezane emotivno. Kaže, svađaju se koja je lepše izrecitovala i onda Isidora recituje, bolje je Marko recitovala, Isidora je znala i da piše. I onda recituju iz svoje knjige, a braća ocenjuju. Od svega im se najviše svidio naslov. Smanjite mi tašnu i kraj. Dobro poruku. Da, jeste. Sad ću da ti dam, da poneseš za unuke novu dečju knjigu. Pre mjesec dana izašla. Pa nisam znala. Eto, nisam u toku. Ova se zove Dete biti nije lako. A, lepo. Nije lako. Lepo. Pa sad imam unuku koja je u tom fazonu. Kojoj je krivo što je dete, što je krivo što ide u školu. Koja misli da njeni roditelji treba da budu mnogo bolji. Lola. Isidorina Lola je buntovnik. A onda je knjiga baš za nju. Pa dobro, onda ćeš nam napisati i posvetu da nosi za Francusku kad ide. Obavezno. Ko zna koliko će tu ostati, ali verovatno će na kraju ipak biti Francuska. Ali volim da ima. Volim da ima i moje deca. Moji unučići i deca i mi. Poštovani gledalci, evo nas u novoj emisiji Kod starog bunara, o vašoj i našoj lepoj staroj Mitrovici. U ovoj emisiji
Gošća će biti jedna od najpoznatijih glumica na ovim prostorima iz onih vremena kada je Kosovska Mitrovica imala čak i svoje pozorište. Jedna od najinteresantnijih ličnosti kada je u pitanju ne samo pozorište, već i čitava kultura i život u ovom gradu. I mislim da ćete se oduševiti tom pričom koju ću vam ispričati, Lalka Miloševa ili Miloševa Lalka, kako god hoćete, zato što je sa nama danas upravo ona. Lalka, zdravo, i drago mi je pre svega što te vidim. Viđamo se mi povremeno, ne tako često kao nekada, ne svakodnevno, ali uvek je drago kada čovjek vidi prijatelja, prijateljicu, takve ljude kao što si ti pre svega. Hvala ti na ovako lepoj najavi. Nikad nisam znala da sam među boljim glumcima, jer je Mitrovica vrila od glumaca, muzičara, od kulturnih radnika, a ja sam kao dete tako već krenula. To me je uvek interesovalo. I moju decu, lepa reč se negovala u našoj kući, kao što znaš, i čovek je završio književnost i uvek smo nekako... Kasnije se opredelio ipak za slikarstvo, ali bilo je jako lepo vreme i ja sam tad mislila da sam neko i nešto, to je bio peti, šesti, sedmi, osmi razred u osnovu. Ambicioznost vlade osobe, jedno od najlepših devojaka u to vreme, Mitrovici. To je stvar ukusa. Mitrovica, evo, malo pre smo pričali sa Šerom, legendarnim konobarom Šerom, na tu temu, kako je mladost tada u Mitrovici bila lepa, inteligentna. Svi smo bili lepi. Zaista je bilo divno, pa nije ni čudo što smo imali toliko lepih devojaka, toliko lepih pomaka. I evo sad za početak te pitao, pošto sam čuo sad ovde tu reč čovek, našim će gledalcima biti mnogo interesantno, zato što će saznati neke detalje koji su im do sada bili nejasni, nešto ćeš im i ti razjasniti. Ja sam pokušao da kažem u najavi, nekada su se u Mitrovici ljudi oslovljavali ne po imenu i prezimenu, nego ko je čiji. I tako je vremenom došlo da se Lalka da počne da se zabavlja sa Milošem, pa suda za Miloša. I svi su Lalku počeli da zovu Miloševa Lalka. Zato sam to ja tako i najavio. Pa Mio, inače meni naravno imponuje. Tako sam to i prihvatila. Mala je razlika u godinicama tada. On je za mene bio najveći frajer u Mitrovici. To je bio... Ne samo za tebe. Ja sam... Ali ti si bila najbrža. Ali reći ću vam nešto. To je moja prva i posledna ljubav. Ako nije sramota da kažem to u kameru, nisam momka nikad imala. Za ovo vreme je to čudo, ali tad je to vreme romantike bilo potpuno normalno. Moje deca se čude, nije valjda mama, tako je bilo. Kad jedan od momaka kaže, pa dobro, to su bila neka zatucana vremena, nisu. I tada su devojke menjale momke, imale i videle i probale. Ali kako ti da menjaš kad si došla do Miloša? A Lari je bio najzgodniji momak u Mitrovici, to svi priznaju, svi znaju. Reći ću ti jednu. Evo vidjet ćemo mi sliku kako čovek izgledao. Čovek, i budi samo na čemu si. A ovo čovek je u stvari nadimak koji se mu ti dale. Da, ja kad sam se udala, dobila sam svog čoveka. Da. Ja imam crnogorske krvi, a kod Crnogoraca je muž čovek. Da. I za mene je to njegovo ime i svo moje društvo, kolektiv gde sam radila, moje najbolje drugarice. Mi živimo u Novom Sadu dosta dugo i tamo ga zovu čovjek. I sad on ima običaj da kaže ja se oženih i postadoh čovjek. A što se tiče čoveka i mene, znaš kako... Prekinuo sam ti misao. Da, on je uvek bio nekako širi od mene, pametniji, pa onako široko u grudi, pa me uvek nekako ispred sebe tako. A ja opet mlađana, iskusnija i ljubomornija. I on mene sedni i kaže, da li si normalna? Ti si na mene ljubomorna. Pa ja sam 10 godina stariji od tebe, pa ti si lepša od mene, pa si mlađa. A ja kažem, molim, pa kad si se meni ovako svidio, kako da se ne svidaš nekom drugom? Imala sam običaj tako da se šalim. Mada smo imali divan brak i dan danas je to u rangu moja deca i čovek, pa sve ostalo. Mislim, stvarno sam imala sreće valjda u ta vremena i to su bila luda vremena. Devojke su znale da prođu loše, da imaju loše izbore. Našli smo se 2 polovine i to je to. Iz toga je nikla jedna fina porodica, 6 člana, 4 dece smo rodili. Doduše malo više onaj moj crnogorski gen da dobijem sina, pa odjednom 2. To je, zbog toga smo tako i važni što imamo 4, a vi imali možda 3. I tako, i uglavnom... Dobro, mi ćemo danas ovde u jednom opuštenom razgovoru
uz kaficu da prođemo kroz taj vaš život, ali pošto je ova emisija Ko starog bunara koja govori o starim mitrovačkim porodicama, o ljudima koji su obeležili to vreme, o načinu života, o samom gradu kao jednoj najlepšoj razglednici, što ja uvek ističem, koja je i dalje u našim mislima, koja čini mi se negde u nekim domima i dalje da stoji, ono, pozdrav iz Mitrovice, pozdrav iz Zvečana, a mi bi mogli 1000 takvih razlica sa 1000 kombinacija danas da napravimo. Dakle, moramo da kažemo nešto i o samoj porodici, pre svega Vlahović, a onda naravno i o ovoj drugoj strani, o Vukomanovićima, pa evo da možda odatle krenemo, ali prvo da probamo kakvu kafu. Kafu sam već probala, odlična je, atmosfera divna, sunce je jako, ne osjeća se ništa, ja mislim da sam na Zlatiboru, eto tako. Ja mogu ti... Mislim da je ovo najbolja reklama za kombinat Trepča, koji osim toga što brine o radnicima i dalje je osnovna stvar. Predivno su, ovo je zadržalo svoje, ono i stvarno nivo. Ipak oni u kombinatu vode računa i dalje o tom kulturno-zabavnom životu, o ovom ambijentu radničkog doma koji su oplemenili. Pa to je bio prioritet Mitrovice i Zvečana. Mitrovice i Zvečana, uvek je kultura bila na prvom mestu, zaista. Ova kompozicija ovde je lokomotiva sa ovim vagonom. Simbol, da. Je simbol Trepče iza nas, a ispred nas je zgrada Mediterana, plesne sale, bioskopa. Zaista se nalazimo u jednom ambijentu koji je naš život na kraju kraja. Jeste, a mladi koji dođu uživali bi da ide sve ovo, a možeš misliti kakva sećanje i kakve emocije nade. Kad se setim svih novih godina, svih drugarskih večeri, svih 8. martova, kad su od muškaraca samo muzičari i po 1000 žena unutra, šta radimo, dokle dođe naše veselje, penjemo se po stolovima, kad pogledam ta vrata od plesne sale, posetim se svih haljina koje sam nosila i razmišljanja šta ću obući za to je bilo... Ali i tako elegantni, pa peške za Mitrovicu, pa nazad, pa kiša, sneg, sunce, nije bitno. Dešavalo se da moraju štikle da se nose u rukama do Mitrovice, Mitrovica Zvečan. Onda smo dobili onaj čuveni Tonijev autobus, pa je bilo lakše. Jeste, pešačili, pa onda otvaranje disko kluba, pa ko je imao disko klub prvi od Zvečana? Da. Čumes, čuveni. Pa, čuveni Čumes, pa to je bilo, nisu znali, pola Srbije nije znalo šta je disko klub. Pa onda tako tu do zore, lep provod, lepo druženje, dobra omladina, nedestruktivna, nije bilo tih takvih poroka, nije bilo loših stvari. 1000 puta sam izašla, nikad mi se ništa ružno nije desilo. Nikad ružno mi se ništa nije desilo. Imaću ja problem u ovom razgovoru sa tom, pošto zaista kod tebe već se naviru sećanje i toliko tih priča, šta god ja zamislio i hteo da imam neki kao scenarij u ovoj emisiji, on praktično propada u ovom trenutku, jer ti si tako, već ćeš u stvari mene da vodiš kod emisiju, ali imam ono što moram da uradim, to je vraćanje na početak, ipak za onu priču koja nam je bitna zbog naših knjiga, zbog emisija, zbog ostavštine za budućnost, da se zna ko je porodica Vlahović, ko je porodica Vukomanović, pa te molim ovo da malo krenemo, odakle su došli, kad su došli, gde ste živjeli. Pa eto, reći ću, porodica Vlahović je, otac mi je Radan Vlahović, koji je rođen u Crnogorskom Kolašinu, inače stariji će znati, a omladina možda i ne, ali ja se ipak ponosim time, to je rođeni brat od strica Veljka Vlahovića, moj otac. A Veljko Vlahović... I jeste za ponos. Jeste. Bio je španski borac, tata je bio kandidat za Španiju, čekao je samo da ga pozove brat od strica i da krene. Osnivač prve partijske ćelije u Trepči, moj otac zajedno sa Tempom. Moj otac je bio član partije u 36. godine. Koliko god to nepopularno bilo sada se kaže i da su popularni oni drugi, ja se ponosim time. Moj otac je prošao kroz život hrabro, herojski, sa 7-8 jakih odlikovanja. Bio je predsednik Saveza boraca u to vreme kad smo se doselili iz Peći. Imala sam 3 godine. A vi ste se iz Peći doselili u Mitrovicu, a u Peć i ste tamo skoro sedeoci ili... U Peći smo... Uvek su neki koreni u Crnoj Gori. Sve iz Crne Gore. Mama mi je od Lakića, sa Kule Lakića iz Danilovgrada, a tata od Vlahovića iz Rovaca, iz Kolašina Crnogorskog. U Peći je Peć Metohija, to je bilo Crnogorsko, iz Vitomirice.
Vitomirica je imala više narodnih heroja nego Peći, nego svi kosovski gradovi. Jer su svi listom krenuli u pokret otpora, to je tako bilo. I onda smo se doselili ovde. Mama i tata su stvorili porodicu već tamo. Ovde smo dobili tatinu službu. On je već bio u penziji, razlika u godinama je. Onda smo se svi školovali, šestoro nas. Interesantno je da smo se da smo u porodici gotovo svi blizanci, neka genetika. Mama je bliznakinja, njena mama je dva put rodila blizance, moja mama ima sinovi i ćerke blizance. Ja sam bliznakinja i rodila sam blizance. Što i ti ne bi? A rodit će i moja deca sigurno i moram tu šalu da ispričam. Kad smo se oselili iz Mitrovice, ovdje to ne važi jer svi vole decu. Rekla sam ćerkama, ne pričajte nikom da se rađamo po dvoje, neće vas niko uzeti. Jer se rodi jedno ili ni jedno, nažalost. To je sve neko vaspitanje od oca i od majke. Rano smo ostali bez oca i onda se mama herojski borila za sve nas, izvela nas na put, a onda smo se rasajali po svetu. Poslednji brat moj, najstariji Ratko, koji ima tri divne ćerke i koje imaju divnu porodicu, ostvarene su i kao majke i kao roditelji i kao žive i rade u Mitrovici. I mislim da neće da idu. Ja sam morala. Sestra mi isto radi u Narodnoj odbrani, moja bliznakinja, još uvek u radnom odnosu. Ja sam morala zato što je Miloš radio kod vojske, mi smo dobili prekomandu i morali smo da se preselimo. Izabrali smo Novi Sad i otišli tamo, to je sad druga priča, ali ću ti reći nešto. Znači, braća su imala 7 godina kad smo otišli. Ti znaš po tvom Stefanu, to su bila tri brata. I on je bio Vukomanović jedno vreme, da. I sada, oni su 92. godište. Još uvek su Mitrovčani. Tako se osjećaju. Naravno, Mihajlo kaže, nikad još mama nisam nekome rekao sa kim se upoznajem da sam Novosađanin. A živi tamo 21 godinu. Osećaju se deca tako. I dođu često i vole i osećaju pripadnost. I to je sve poneto iz kuće. A svaka Mitrovačka kuća nosi tu te priče koje si pomenuo, stari bunar i to, i Dikin vinograd, i to je sve nešto što u meni probudi. Jel veruš, ja se odmah naježim kad to izgovorim. Mi u svojoj kući pričamo o tome. Moje deca ne znaju šta su bile sirene, ratna događanja, ko nam je prijatelj i neprijatelj. Više mrze, ako smem da izgovorim tu reč, neki drugi, njihovi drugovi, neke druge tamo nego moja deca. Oni se čude kad neko pokaže. Ne. Oni su ovde sve lepo doživjeli, oni vole Mitrovicu, oni su se družili ovde, familija velika, u svim organizacijama, na svim mestima je bio po neki član porodice, pa onako, znaš kako, kao što sam ja Ljilja Miloševa, tako je bila Bosa Ratkova, tako je bila Maja Draganova, tako je, svi smo bili ovaj. A sad kad smo se, ti možda to ne osjećaš jer si tu, Mio, ali mi koji smo se, koji smo van, to toliko snažno u nama, jel veruješ da smo mi veći Mitrovčani od vas? Promenili su se ljudi, došli su i neki drugi ljudi, pa vama možda nekad izazove nešto u neko negodovanje u duši, sećajući se da je ranije bilo mnogo lepše i bolje i da su ljudi bili veći ljudi i da je reč bila druga, a mi se sećamo samo onoga. Da. I mi, ja čujem kad dođem ovde ponešto ružno o Mitrovici i žao mi što to čujem, jer u mojoj glavi je sada ono što je bilo lepo. Ona događanja, one predstave, onaj folklor, oni cvrkuti sa Ibra, mislim, ja samo, u mojoj duši je samo to, ja ništa ružno ne vidim u Mitrovici. E pa baš zbog toga što je među vremenu bilo i ružnog, mi i radimo ovu emisiju već punih 18 godina i bliži se jubilarna 500. emisija. I ovo radimo upravo zbog toga da bi pričali samo o tim lepim stvarima, o tim vrednostima Mitrovice, o njenim ljudima, građevinama, o njenim sokacima, o kaldrmi, onome što smo imali i onome što nismo imali. A sve nam je bilo lepo i da se to ne zaboravi. Pa neće se, veruj, ti si ovde i to radiš i svaka ti čas. Ja se stvarno ponosim, čovek, ja te pratim, moraš da znaš to.
sve što si uradio, sve što si uradio, mi smo to pod lupu videli. I hvala vam na podršci, ja to vidim i znam i evo javno da se zahvalim i tebi i Lariju. To je na svemu, to je deo nas. Mi nismo fizički ovdje, ali duhom, mi ćemo uvek da budemo Mitrovčani, uvek ćemo da se sećamo tih finih stvari i preneli smo deci našoj. Mi smo jedva najstarije dete poterali da ode iz Mitrovice, da ne ostane sama. Da. Dugo je radila i dugo je ostala i formirala porodicu i htjela da bude tu. Ali život nanese nešto drugo, mora da se živi, mora da se... Verujem da se često kajem što smo... Trebali smo možda, kažemo čovjek i ja, mi smo takvi, snašli smo se, okruženi smo ljudima koji znaju da poštuju, koji prepoznaju neke vrednosti koje su nama važne, pa svaki čovjek može da nađe nešto, ali ono što je bilo ovdje nikad. Da. I verujem, često sednemo i kažemo da možda nismo trebali da odemo, da smo nekako, ali mala su nam deca bila, da smo nekako obezbedili na neki drugi način decu, pa da budemo tu, nama bi lepše. To je sve ona priča kad bi bilo šta bi bilo, ali to je trenutak odluke i to je tako, to je mi smo morali, Miloš je bio u radnom odnosu i ja u Telekomu, mi smo odredio, morali. Tako mi smo dobili radna mesta, mi smo morali da napustimo. Ali jako žalim. I uvek se, vidi, nisam tužna kad se setim Mitrovice. Nostalgična jesam, ali sam ponosna. Da. Ja o društvu imam svoje društvance tamo i svi znaju da ću ja prvo jednu debelu priču iz Mitrovice, sve šta smo radili, gde smo bili, kakve su bili to predstave, šta se dešavalo, kulturna događaj, pa koliko samo ovih ansambala i koliko muzičara iz Mitrovice poteklo, pa koliko gde god odem do bolnice na institutu, nađem 5 Mitrovčana. 6 sestara iz Kosovske Mitrovice, mislim ja. Mene drugarica, novinarka iz Novog Sada, vodi kao urgenciju neku da odem na neki pregled. Mitrovčanka, medicinska sestra. Uopšte ne zanemarimo drugaricu, pa to padne kafa, pa to dadne pričanje, pa sve ne poznajem je. Ali kako je videla moju zdravstvenu knjižicu, to je, mislim, Mitrovčanice prepoznaju i vrata su nam stvarno otvorena. Jedni druge nekako poštuju, kao da smo porodica. Ovdje se možda nekome nisam javljala na ulici, jer naravno nije to mali grad, nisam se poznavala, ali sa strane čujem ili da je Mitrovica, kao da mi je neko iz najrođeniji. Da čujemo još nešto o najrođenijima, da čujemo imena, braće, sestara, ima tu interesantnih priča isto. Da, rekla sam 6 dece, mama Ruža, stup porodice, rano ostala sama, podizala, školovala i dan danas se svi u lepoj uspomeni svima, svi je Mitrovčani znaju. Mogu da ti kažem, u Metohiji gde smo imali imanje, 18 kumstava imala, Albanaca, Roma, Crnogoraca, mama Ruža. Bila je kao beg u selu. Jedna žena onako bila stvarno čovjek, žena ako je trebao lek, ako je trebao novac na pozajmicu, ako je trebalo onako na selu, svi su je jako poštovali, šta je god trebalo. Ako je izašla ispred kuće da uzme sekiru neko drvo, ona je inače u gradu rođena, ali tu su je dobili ono kad je bila kolonizacija, njeni roditelji Jovica i Miruna dobili kuću i imanje i onda je ona tu kao devojčica iz Danilovgrada došla i udala se za mog oca jako mlada i došla u Mitrovicu, ali uvijek je voljela i prirodu i selo i odlazila tamo i imala i prijatelje i kumove i sve. Eto, to je što se tiče moje porodice, braća Ljubiša, Dragiša, blizanci, upokojili su se, nažalost, u jednoj godini su obojica otišli, mogu ti reći... Dragiša žive u Švedskoj. Dragiša žive u Švedskoj i ja, koji isto vezam, bio za Mitrovicu. Ljubiša je bio zajedno s mamom, Grkinju ima ženu, ima lep porod, 3 dece, imao je, ali... Život je sve promenio, oni su tako, nije bilo vreme za odlaženje, desilo se šta se desilo, iznenada, jedan za drugim su za godinu dana. Ja lično mislim da blizanci tako imaju neku posebni fluid i vezu,
I ja lično mislim da su nekako to je jedan drugo povuk. Ja sam iz čista mira, ovaj drugi ode da iz nepo... Mislim, eto, to je strašno, to nas je pogodilo jako, ali život ide dalje, imaju lep porod, imaju divne porodice, decu i sve tako. Meni je drago što imam Dragišinu priču u knjizi i radio emisiju, jer smo svoje vremeno na radiju radili emisiju kod starog bunara i sećam se da smo njega zvali u Švedskoj i družili se te večeri, jedna prelepa priča, a priča je naravno i u knjizi, to je velika stvar. Evo što kažu da i porodica ima tu priču u knjizi koja je u vašem domu. Dragiša je bio, kako da kažem, bio je rečit. Pa smo znali da se šalimo njih dvojica, pa kaže moj najstariji brat koji inače baš jedno onako stvorenje načitano, stideli smo se od njega dok smo se školovali koliko je knjiga pročitao, više on knjiga nego mi slova, tako je govorio. I, ali Dragiša je znao da piše pesme i znao je da, imam njegove, njegova deca to imaju. Imao je taj umetnički dar u sebi, znao je da slika i bio je onako produhovljen Dragiša. I rekao mi je da se javi u emisiji, da je razgovarao čim čuje Mitrovice i čim se dešava nešto oko toga i znam za tu priču. Za Dragišu, za Ljubišu, evo smo ispričali, idemo dalje, za ostale članove porodice. Ratko živi u Mitrovici, rekla sam, u penziji je, bio je slabog zdravlja, on je najstariji, rođen je za vreme rata, mama ga je dobila sa 18 godina, kaže da je bio jedan njeno najlepše dete, onda je za vreme bombardovanja Mitrovice baš pričala mama kod Dikinog vinograda je bežali su u brda kada su bombe padale, ona je negdje trznula skačući iz rova u rov bežeći od bombi i negdje je povredio pršljen jedan pa je tako dobio tu fizičku ali je fizički zdrav, dobio je lep porod, imao divan brak, oženjen je bio sa predivnom ženom Bosom. Da, Bosa, Bosa i Ratko su bili Filipović, Filipovića, Gugutka se zvala Bosa, dobila je nadimak čim se, svi smo je zvali Gugutka. Ali svi smo je obožavali, i njih dvoje kao par, kao tebe i Miloša, a i njih dvoje su bili baš kao par. Neverovatni i izuzetno druželjubivi. Mnogo, mnogo zabava, novih godina, plavih večeri, ne znam što sve nismo provodili zajedno. Pravi ono Mitrovčani u pravom smislu reči, jeste zabavni i mogu da ti kažem da su mi devojke takve, dobili su tri predivne ćerke, mogu da ti kažem da je bila Bosa pravi heroj, troje dece carskim rezom, mi obožavali smo je i lepotice, na kraju krajeva i zvanično lepotica jedna od njih, bile mis Kosova, da, fina deca, sve su završile fakultete, sve rade, imaju divan porod i tako, i ovde su u Mitrovici. Ja imam eto tu sreću da smo malo, sad evo, i u emisiji da kažem, čak i porodično isprepleteni, pa se tu negde i moja porodica udenula preko moje sestre Ostrica, ušla u Filipoviće za Bosinog, udala se za Bosinog brata, doktora Racu Filipovića, ginekologa, i Desa je moja sestra Strica. Da, ja znam da je Desa, oni su u Raškoj ili... U Raškoj su živjeli. Da, njih dve sestre. Bosa i Ratko su jako bili vezani i za Raci i za Desu. A Desa i Ratko su se više slagali. Pa su to one starinske priče, šurak i šurnjaja. Pa su to bili humori. Desa inače se jako angažovala za Ratku u operaciju srca. Ona radi na VMA u... Ona je sad u penziji, a radila je na VMA. Kad je Ratko bio gore, ona se toliko angažovala i to je bilo, mislim, Desa je baš jedno fino stvorenje. Sestra, vidim kao ono je u Beogradu, sada u Raškoj su bili. A dobro da se vratimo mi, evo... Desa i Vikica, da. Jesu, tako, meni je drago što smo tu negdje u toj priči. Ali da čujemo sad za sestre. Moja sestra bliznakinja je udata u Vekoviće. Ona još uvek radi u Narodnoj odbrani. Ja sam radila u Telekomu u Narodnoj odbrani u to vreme. Ona još uvek radi, ja sam se penzionisala zbog tih porodičnih odnosa. Da mi deca ne budu same i tako, imala sam i neke, boga mi, i traumice, Miloš za vreme tog bombardovanja i svega toga kod vojske radio, a ja sama sa četvoro dece. To je bio jedan teži period kojeg ne želim i da se setim.
I ovaj, najstarija sestra je Lela Vera, ona se zaposlila sa 18 godina, radila je u Juče, Sup. Juče kad smo se spremali za ovu emisiju, nismo se uopšte spremali, nego smo se videli na ulici, popili piće, ovaj, pričala si neke interesantne stvari koje ćemo čuti sad u ovoj emisiji, a između ostalog je jedna vrlo interesantna stvar za tvoju sestru koja je imala u to vreme najdužu kosu i najveću punđu, ali tako? Jeste. A tako mlada? Jeste, pa ja ponovo, mislim, koliko god da izgleda tako. I to je neki gen crnogorski, da se ne osjeća kosa, to je bilo kosa djevojku krasi. Da, pa je tako bilo i sa mojom sestrom Lelom. Ovaj, ali do duše udala se u najmoderniju zemlju u to vreme, Švedsku, i gledali su je kao čudo. Morala je posle dve godine da pokrati tu dugu kosu. Ovaj, jeste, Lela je imala jako dugu kosu, mislim da niko nije u Mitrovici imao toliko kosu, nije ni tako mala rastom bila, ali kosa je ispod, gotovo do članka bila. I tako je to bila duga pletenica, pa motana u punđi, kao što su neke Crnogorke nosile. Mi ćemo videti jednu sliku na kojoj je ona sa svojom najboljom prijateljicom. Imam. Njena isto najbolja prijateljica je Lala, Ljilja, to su sve Supovke. Ljilja Jevtića, tako. Sup i Sud su bili u jednoj zgradi. I ovaj... Ona sa 18 godina krene da radi tu i svi su zvali dete. Gde je ono dete? I dete je postala ovaj, jedna od, ma, ne znam kako da ti kažem, u to vreme, to su bila druga vremena, tad se biralo strogo pov i dokumenti i ljudi koji će to da rade, i ona je bila jedna od tih. Ovaj, u to vreme sudija bio Radovan Braunović koji je je izabrao za... Tako, tata je bio prijatelj sa Radovanom i to se tad sve znalo ko je, šta i kako, i tako, i se, tako su se i postavljali. Nije to bila ovaj, kao sad, nisu to bile neke urgencije, nisu to bile nešto ispod žita, nego se biralo. Biralo se, nije mogao svak da radi sve, nego je tako i Lela ovaj, radila neke takve poverljive stvari. Koliko ima godina na ovoj slici koju ćemo mi videti sad? Pa ona nema više od 20 godina. Počela je da radi sa 18 godina, ali kad joj vidite tu punđu, meni je žao što što nemam ko sebe, ali poslaću ja Leline slike. Punđa je čini malo starijom, naravno. Punđa je čini malo starijom, pa se ona mešala sa starijim ženama koje su radile tamo, stvarno je bila dete sa 18 godina, počela da radi. I ovaj, mislim da nema na toj fotografiji možda 19 godina. Dobro, to bi bila priča o Vlahovićima, a neizbežan deo su i Vukomanovići. I onda, nisam dugo bila Vlahović. Da. Nisam dugo bila Vlahović i nisam dugo imala slavu Svetog Luku, slavu Vlahovića, jer sam se jako brzo zaljubila u čoveka svoga. Zaljubila i nikad se više nisam odljubila. I on I dan danas. I dan danas. On je Miloš Vukomanović, i Mitrovčani ga znaju naravno više bolje nego mene. Ja sam jedno deti senke. Ovaj, međutim, čovek je napravio to da se ne osjećam da sam senka, da uvek je tako nekako vetar u leđa, valjda te njegove, možda i ljubav, i te njegove godine, i ta njegovo iskustvo. Ovaj, nikad nisam bila ni zapostavljena, vodio me je gde god išao frajer iz onog vremena, iz pijanstva, i kad smo se sreli, rekao mi je, sa mnom možeš da ideš i na Žestanicu gde je služio, i išla sam. I išli smo, nismo se odvajali. Uopšte mu nije bilo neprijatno. Ja sam znala sa šeširom i sa tokicom na glavi da uđem u tombolu sa njim. I da odigramo jednu tombolu u sred onog dima i svega, uopšte. A to je bila ljubav. Uz njega mi je bilo, ništa mi nije bilo neprimereno. I jako sam slobodnija i na nekim zabavama i gde se god nađemo, kad je on tu, ja mogu i na sto da se popnem. Uopšte ne mislim da će to da bude nešto neukusno. Kad je on tu. Znaš da naravno, njemu imaš nije... podršku, da to naravno, razume ako je on tu, da vam je lepo. Ako je on tu, nema, za mene nema blama, jer on pokriva svaki moj postupak. O toj vašoj ljubavi mladalačkoj ćemo posebno u ovoj emisiji. Sada samo da kažemo, on je od Vukomanovića. Jest. O Vukomanovićima i o sebi Lariće u svojoj emisiji. Da. Pa ćemo onda treća sreća, vas dvoje zajedno. Tako, spojit ćeš nas. Ali za ovu priču da čujemo samo Kosovu Komarovića, pogotovo za jednog čoveka koga svi te kako dobro znaju i cene ga, a
Zove se Savo Vukovanović. Zove se Savo, pokojni svekar, Bog da mu dušu prosti, jako sam ga volela. Bio je jako pametan i pošten čovek i kulturan pre svega. Završio je bogosloviju u Prizrenu i upisao pravni fakultet tada kad nije bilo 10 studenata u Mitrovici. Znao je da poštuje, znao je da sasluša, znao je da popije sa društvom i znala sam da ga odbranim od srca kad kažu popio je Savo, ja kažem svoje je popio. Da. Obožavala sam ga. Zrodili su oni i moja svekrva Draguna ćerku Olgicu i sina Vojkana i Miloša. Čuvenog Ciga. Ciga. Da. Moj dever još uvek živi u Mitrovici, on je, ja mislim, ostaće večiti Mitrovčanin, njegova supruga Zorica i troje divne dece, to je ćerke. Oni su isto svi ovde u Mitrovici. Sada da šta da kažem za... A evo sad, pošto smo to završili, da mi krenemo o tvoju pravu onu priču, u kratkim crtama samo osnovna škola. Sada ću ti reći jednu tužnu rečenicu. Juče sam prošla pored škole Branko Radičević i videla je srušeno i mogu da ti kažem da sam zasuzila. Završila sam osnovnu školu, moja braća su tu završila, moje deca su tu završila, obe ćerke. To je bila jedna institucija. Yes. To su bili predivni nastavnici, to je prvi direktor je bio Ljamić. To su bile predivne učiteljice, moja učiteljica Elisaveta Pavićević, koju sad sretnem, koja nas je sve izvela na put. Jedno divno stvorenje koje je vaspitavala decu da budu do kraja života prijatelji. Moj sestrić Kođo je, ona mu je bila razredna, on ima društvo od njih 10 koji se između sebe kumuju, nikad se razdvojili nisu. Slave zajedno, piju zajedno, provode zajedno, letuju zajedno. To su bile takve generacije ovih učitelja i prosvetnih radnika da ne verujem da danas toga ima. Evo ja imam unučiće tako, to više nije to. Da. Ona je u to vreme u osnovnoj školi, evo, ko je bio tih cenjenih, sve su to bili cenjeni učitelji, učiteljice, nastavnici. Prisjeti se njih, prisjeti se nekih drugova, drugarica, školskih klupe. Sećam se svega. Moja sestra, reći ću nešto što je, sećam se svih drugova i fotografiju kad pogledam sva imena znam, ali ja ću da ispričam nešto što je interesantno. Sestra moja i ja smo bliznakinje, 5 minuta je razlika. Ona je bila muškobanjasta i sa dečacima je uvek igrala fudbal, ja sam više bila tako, da kažem, nežnija i malo smernija od nje. Jednu tašnu smo nosili, jedne knjige i sveske smo imali podeljene. Da. Ali to je bio jedan vuk. Ja napišem domaći, ona ne, i ona ukrade moju svesku i pokaže učiteljici da je završila domaći i ja savijem glavu i kažem da sam zaboravila svesku. I ona, ja ne sam da kažem da se to desilo ili bila i hrabrija i jača. Ja sam bila uvek iza nje. I uvek sam nosila tašnu. I onda je mama odlučila, bez obzira što smo bili znakinje, kupit će nam 2 tašne, duple knjige, da više to ne radim ja, da mora i ona. Da. I imali smo lepo, jedan od mojih školskih drugova je dr. Milan Jakovljuć iz osnovne škole, pa smo čak i u gimnaziji bili zajedno. Ima puno poznatih ljudi iz Mitrovice koji su sad i raseljeni po celom svetu, koji su skoro negde kad smo se sreli, svi su svoji ljudi, svi su akademski građani. Jako, jako uspešna generacija bila. Posle osnovne škole sam... Ko je bio... Razredni stareša mi je bio Čemerikić. Zamisli koincidenciju, posle bude mom Marku, mojoj ćerki bude razredni. Obožavao je. I meni, i on kaže, i on mene sretni i kaže, ja sam sad unučet u razredni. Jer to je, kaže, moja unuka praktično. Divan čovjek je. Divan čovjek je bio, predavao nam je fizičko vaspitanje, ali kad imamo pismeni,
on dođe, iskoristi svoj čas da nam pokaže zadatke koje ćemo imati, ispiše po tabli tablicu množenja kako ćemo lakše da dođemo da bi bili bolji od drugih. Izuzetno se trudio za svoj razred i bili smo ponosni na njega. Najlepše uspomene me vežu za osnovnu školu, najlepše. Posle osnovne sam upisala gimnaziju. Još nisam onako odlučila, ali moram da kažem da sam još u osnovnoj školi imala nekog afiniteta prema nekoj toj lepoj reči, prema recitovanju. Prema... Sad je li to krenulo od prvog razreda, od učiteljice, pa drugi, da treći? Kažem, mogu da ti kažem, negovala se lepa reč, ja sam dobila uvek petice na recitaciji i uvek sam posebnu pažnju obraćala tome, za razliku od moje sestre. Kako se zvala učiteljica? Koja, učiteljica Elisaveta Pavićević. Pa. Miletova, a posle je suprug njen predavao u gimnaziju, Mile Pavićević, to je ta predivni ljudi i ona je osjećala, ona je meni rekla i ja sam i kod tebe osjetila taj neki fluid koji se pokazao kasnije kod moje ćerke, ona je upisala glumu i možda je to sve zahvaljujući tim prvim koracima i tim pedagozima koji su znali da postaknu nešto u detetu, da vide afinitet prema nečemu i da ga prema tome usmere. Vrlo je moguće da je to, jer nije slučajnost da ona bude i meni i mom detetu i da ja volim to i da moje dete upiše glumu i da ide na takmičenje da se recituje i da... Nije mogao nastavnik fizike da je pospeši u tome da odrecituje Knešpoljku u to vrijeme kao dete iz petog razreda. Znači, gimnazija jaka u to vrijeme, plejada velikih profesora. Prvi razred gimnazije, imam fotografiju koju ću da ti pokažem, lepa je u telefonu mi baš. Razredni starešina je divna, jedna najlepša žena u Mitrovici, Ružica Jakovjević. Moj najstariji brat je radio sa njenom suprugom u bolnici, on je bio direktor bolnice u to vrijeme. I naravno da ne čuje, on uzdisao za mojom razrednom. Kad će biti roditeljski, pita me Ratko, onako pun humora. Pa šta se toliko, i nikad se nije interesovao za moj roditeljski, a kad sam upisala gimnaziju, insistirao da mi ide na roditeljski. Mala šala, Ružica bila prelepa žena. I taj prvi razred je bio jako... generacija divna, onda smo se odvojili na matematički i jezički smer. Ja danas, nas pet gimnazijalaca iz tog vremena smo, malo mi je da ti kažem da smo prijateljici. Mi se nikad nismo razdvojili, pokazat ću ti. Mi se svakodnevno, Ljiljana Vujinović, udeta za Miga Ivanovića, to je moja venčana kuma i najbolja drugarica. A Zemina Ataši, Albanka, otac joj je bio Biljal Ataši, stari policajac. To je jedna gromada od žene, jedno moralno čudovište, Azemina. Hulkija Rađapagić, ona živi u Nemačkoj, u Baden-Badenu. Svakodnevno smo u kontaktu. Evo, mi je sad pozdravljamo, pošto ćemo se ovo videti gore. Pozdrav, ja, tebi bi bila emisija kod Bunara sa nas pet, to bi bila kruna, a ja mogu da ih sastavim, jer se mi sastavljamo inače. Kad bude taj vaš skup, samo nas obavestite. I sad samo vidi, Azemina Albanka, obožavam, sve ih obožavam, to su mi sestre. Ljiljana Vujinović, Hercegovka. Toma Vujinovića, čerka, rano se upokojio, a čerka Leposava Vujinović, medicinske sestre koja je se upokojila, ali dugo je bila glavna sestra u dečijem obdaništu, u dispanzeru. Onda Hulkija Rađapagić, ona je bila, ona je Bošnjaka, završila je pravni fakultet, udata za profesora i ona je profesor, žive u Sarajevu. Od kojih Rađepagića su oni ovdje poznati, velika je to familija? Ne, ona je Džemailović. A Džemailović, a udata u Rađepagića? A udata u Rađepagiće, ali Rađepagići koji su živjeli u Skopju, profesor je... Aha, nemaju veze s ovim. Da, ali oni svi nekako, ti Rađepagići su iz istog mesta, da, to su to isto pleme i sve to. Onda Milja Jelić, ona je nam jedina u Mitrovici. Ona je akušer naš, Srbova žena. Ona, znači i ja peta. Milju držimo kao Srpkinju, ja sam Crnogorka. Ona je, Zemina je Albanka, Hulke je Bošnjaka i Ljilja je
Hercegovka, ali izvorno smo to. Nikad se razdvojili nismo od prvog razreda gimnazije. Ti da sad možeš, kad bi mogla da ti objasnim naše susrete, mi se recimo kod Hulkije sretnemo, odemo sve tamo, organizujemo, to je bilo preprošle godine. Korona nas je ove godine sprečila, znači jednom godišnje se sastajemo 7 dana. Njen je suprug sve nas sačekao, poveo na vikendicu, ostavio Hulkiju i mi smo 5 dana i 5 noći ludovali. Šetale po Sarajevu, izlazile, imamo fotografije, imamo snimke, predivna, predivna. Ja jedva čekam taj novi skup i nadam se da će on uskoro biti u Mitrovici. Da. To su prave Mitrovčanke. Hulkija je stanovala kod Bezistena, Ljilja je s ove strane, a Zemina je iz Sitničkog naselja. Milja je isto živjela u Sitničkom naselju, pa su se posle preselili ovde. Znači, nikad se odvojile nismo. Mi svakodnevno pijemo kafu online. Uključimo se, popijemo zajedno kafu i idemo na svoje radne zadatke. Bravo. Dobro, evo sad To je Fluid Mitrovic. To su koreni i starog bunara i te kulture. Koja su bila prva interesovanja u gimnaziji, obzirom da je glavni deo priče u svom životu u stvari kultura i gluma? Pa, eto, vrlo rano. U gimnaziji već je to kod mene pospešio profesor Raspogović. A u osnovnoj školi sam tako bila član kulturno-umetničkog društva Trepča. Ovde sam od 6. razreda. Došla sam da bila sam prvo šaptač mali, zavučem se ispod neke stolice i bila je neka prva predstava, moj brat Dragiša je učestvovao, smešan je neki čovek s Marsa se zvala predstava, Mirko Žarić je učestvovao u toj predstavi i moj brat Dragiša, ja sam bila šaptač. I tako, uvek me je to privlačilo. Meni se čini da sam se rodila tako da volim to. A onda gimnazija imao je koji da me pospeši, profesori su bili divni. Radili smo prvu predstavu od Lorke, Nesahranjene mrtvake, posle smo radili radili smo Panetovu ljubav, profesor Raspopović. Ja sam igrala jednu finu ulogu i razmišljala sam i da upišem glumu. Ovde sam u Zvečanu, 8. razred bila kad sam igrala Eminu. To je bila čuvena uloga i o njoj se priča. U mnogim emisijama su o tome pričali tvoji prijatelji, Gojko i Veki Matanović, Časlavljeni Saljević, Veki Kahrimani. Da, to ne zobila za priča o Emini. To su sve moji, Mio, dragi ljudi. Uvek se s radošću setim. Oni su toliko divnih reči o tebi rekli, toliko priča ispričali i nezaobilazna si u svim tim pričama. Pa zajedno smo, ja sam porasla uz njih. Ja sam dete bila, gledali su me kao, baš su me gledali svi kao braća. Ličila sam na devojčurak. Nikad niko nije ništa nepristojno meni uputio. Ja sam bila beli medved. Potpuno zaštićena. Sećam se gostovanja, Micka peva, folklor s nama, drama, sve. Neki momak tamo iz nekog drugog mesta, mislim da je Sevojno bilo i oni tamo iz Užica dolaze, susreti drugarstva i sve ostalo. Pa se valjda neki momak zagledao, pa nešto krenu, 10 njih skače, si normalan, pa to je naša Ljilja, kako udvara njima krači. Mislim, nema, to je bilo stvarno, to je toliko bilo uzvišeno. Sad postoji ta priča o pozorištu u Mitrovici i o glumi u Zvečanu. Kako je to izgledalo? Pa ja sam kao dete... Pozorište u Mitrovici je formirano u okviru Kuda jedinstva. Jeste. Što se tiče Kuda jedinstva, to je uticaj mog profesora Raspopovića. Jer je on mene angažovao za neko recitovanje, pa je onda odlučio da spremi jednu pozorišnu predstavu, pa je to tako krenulo. Mislim da smo 2-3 predstave spremili i ja sam to odgovorila. A inače sam kao dete krenula u kulturno-umetničko Zvečanu. Sa njima prošla sve. Putovali i pustili su me. Možeš misliti da sam mala, brat me pustio i majka, samo u to vreme pustiti devojčicu. Da ode na 10 dana. Trajalo je to. I sad moramo da objasnimo našim gledalcima i da i oni to znaju. Da li je Mitrovica imala
da li to zvanično pozorište bilo ili je bila dramska sekcija, ili je dramska sekcija bila u okviru kulturno-umetničkog društva u Zvečanu. Je li Zvečan imao pozorište ili samo sekciju? Ovako, to znaš da je Mitrovica imala poluprofesionalno pozorište još pre nego što sam ja rođena. Da. Znači, ja se sećam i ljudi koji su... To je još iz vremena Avnije Hotija i svih... Šerov Tast je bio jedan od glumaca, jedan od režisera i jedan od stubova tog poluprofesionalnog, te Šerov Tast. Da. Bilji Notic. Da. Ovo je Popović. I ja sam, to je pozorište imalo tradiciju. Tu su bile i druge dramske sekcije, ali je pozorište, mi smo ga zvali poluprofesionalno, ali je bilo amatersko pozorište. Tako smo i nastupali, tako smo išli na takmičenja. Tako i moja ćerka išla na takmičenje iz tog poluprofesionalno, iz tog pozorišta. To nije bila dramska sekcija, to je bilo amatersko pozorište. Imali smo svoju salu, imali smo svoje sve. Milorad Nikolić je bio i u moje vreme, i u vreme moje dece. Jeste, i meni je bio direktor i u školi, i nastavnik u profesoru gimnaziji, direktor u kulturničkom društvu. Oko Gojka, njega, Krste. Jeste, i Gojka, da. Ovde Gige Milovanovića, sve se to vrtelo. Da, jeste. Ali nekako, sad, s ove distance, nekako, tad je bila neka razlika Zvečan Mitrovica, a sad je uopšte ne osjećam. Dok sam bila u pozorištu ovde, i kad smo putovali, ali ja sam predstavljala Mitrovicu nekako. Kulturno-umetničko društvo, znaš, je Trepča. Trepča, to je Mitrovica, Zvečan, to je nekako bilo sve isto. Sad je nekako malo drugačije, dve opštine, pa valjda malo ljudi prave. A mi smo se jednostavno bili kulturno-umetničko društvo Trepča i to je Trepča i Mitrovica i Zvečan, to je sve bilo isto. Nažalost, to nije dugo trajalo. Da je bilo sreće, pa danas bi imali Mitrovica, ali danas imala svoje pozorište, ali eto, tako je to bilo u to vreme. Koliko je bilo uloga i koja ti je uloga najdraža? Pa reći ću ti ovako, Eminu sam najviše volela. Da. Eminu sam najviše volela, Časlav mi je bio sluga, Večer moj, da. Otec mi je bio Veki Karamani, Adem Beg, da. Majka mi je bila Slavica, poznata Zvečanka, ženina sestra. Mirče i Gojko su bili momci, drugari mog izabranika. To je najdraža uloga. Jeste. To je bilo i nekih nagrada, kažu. Jeste, dobila sam, u Smederevu je bilo takmičenje radničke, susreti drugarstva u Smederevu. Tomić nam je bio predsednik žirija, pokojni glumac. I dobila sam prvu nagradu, prvu žensku nagradu sam odnala. Dobila sam sat pozlaćeni tada, osmi raza sam bila. To sam, preponosna sam bila. Bilo je i drugih lepih uloga, ali tu sam nekako onako ozvaničeno je da sam tu bila dobra. Pa kao, a bilo je sigurno, Časa će se bolje setiti od mene, bilo je sigurno možda više od 15. I to je trajalo i kroz gimnazijske dane, je li tako? Da, posle sam ja i kasnije obnavljali smo i onda su se menjale grupe, menjali se, Čulja je bio sa nama, Golub Čuljen je bio sa nama, to je bila Snežana Bulić vodila devojke koje su plesale iza nas, posle smo mi to nadograđivali, u startu je bilo onako malo siromašnje, posle smo dobili i lepu garderobu, Trepča dozvolila, pa smo šile predivne, dukate prave dobijeli, u startu smo se snalazili, ali posle je to bilo raskošno na sceni, devojke igraju, svadba se pravi moja, ja nesrećna neću, ubijam se i tako. Lepo je bilo, ja se s radošću toga sećam. Druženja se sećam. Bilo je dosta mladih koji su volili kulturu, koji su se bavili kulturom, ali su to radili zato što su imali one koji su ih učili. A to su bili Gojko, Milorad Nikolić, Aca Despotović, plejada tih velikih profesora, Spopović i tako dalje. Gojko Radović, recimo, znamo i za tu priču, o tome su pričali svi koje si pomenula, je znao da za jednu predstavu iz robne kuće donese celu garnituru novu, jer mu se nije svidela scenografija. Eto, to je bila ljubav tog čovjeka prema kulturi, šta je on sve činio za to? On je baš, znam Gojka odlično,
mislim, ono, svi smo se znali, iz tog dela, iz te branže smo nekako svi bili privrženi jedan drugom i nekako smo se doživljavali kao svoji. To su bili, a moj Časlav, Charlie je moj. Ja to da. Mislim, oženio se, ja sam ga venčala. Dete sam bila od toliko drugara, ceo da. Zvečani Mitrovici su ga poznavali, ja sam ga venčala. Da. Ja mislim da je jedini čovjek imao dve ženske kume na svadbi, ali njega nije interesovalo nikad ništa. Da, da. Mislim, to je moj čar. Da. Uvek je. On je radio takve stvari za kulturu, da to uopšte nije moglo parama da se plati. Ne da nije plaćen, mm-hmm. ne da nije pohvaljen, ne da nije nagrađen, nego je potpuno oštećen. On treba zlatnim slovima ovaj Zvečan da mu za života podigne zlatnim slovima utisne ko je bio Charlie naš, da. Charlie nacional. U to vreme, jeste, u to vreme mnogo zaista. Ma sve je radio. I sa Gojkom i sa Jablanom Đukanovićem u Mitrovici u mitrovačkoj kulturi. Pa ne može da takav posao radi neko ko nije toliko spreman. Asketa mora da bude, mora da bude požrtvovan, mora da ne vidi nikakvu korist u svom u tome da bi bio uspješan. Ali nekako, složit ću se sa mnom, to su bila takva vremena kad smo svi takvi bili. Jest. To je bio takav duh Mitrovice, to je bilo takvo vaspitanje, takvo obrazovanje. Mora to da se probudi u ljudima. Mi imamo taj gen, mi imamo to zasađeno u sebi. Ja verujem da neko pokrene to da... Starije generacije o kojima pričamo i oni koji još vuku, da tako kažem, da. Iz tih vremena sve to, da. Ali kako probuditi kod mladih veće interesovanje, kako ih pa sve iz kuće, to je sve ovaj... Moj sin, jedan od sinova, recimo, vozi skate, ima dredovi i sve, ali prvo što je uradio sa devojkom, poveo je u pozorište. Upoznao devojku i poveo u pozorište. A skejter je skroz je onaj, mislim, da. Ne, sad je već nešto drugo, ali to se ponese iz kuće. Ajmo mi da ovu priču o pozorištu zaokružimo sa ovim pitanjem. Ko je bio ovako tebi najbolji partner u nekoj predstavi i ko je bio najbolji od režisera? Bilo je nekoliko njih koje su tvoji drugovi iz pozorišta hvalili i rekli da su bili izvanredni, baš kao reditelj. Jeste, pokazalo se dosta njih. Ovako reći ću ti da je i Milorad Nikolić imao malo dara za to. Sa strane bio je onako neprimetan, ali je osjećali smo njegovu, da kažem, ruku iznad nas da. I osjećali smo to njegovo prisustvo. Promene neke koje su pokazivale da je to, znači ja sam njega cenila u tom smislu jer je znao da prepozna šta je dobro i Senke, nije se nikad isticao tako nekako kao režisor, recimo kad sam išla na takmičenje za recitovanje, uvek sam htjela da on to čuje i da mi on kaže, tako da sam njemu jako verovala, a mogu ti reći da me je impresionirao i Raspopović. Bio jako temeljan, bio je jako, nije bio površan, rečenicu koju sam trebala da izgovorim ako mu se nije svidela, seo me je i ispričao mi priču o celom toj sceni, o svemu što treba da se desi, tako mi dočara da je ja doživim i onda mi je izađe iz mene kao da sam se rodila sa tim. Može dobar režiser, mnogo može od glumca da, ako je dobar režiser i od lošijeg glumca može da napravi nešto dobro, da izvuče iz njega maksimum. Za Časlava smo čuli da je bio odličan kao partner, ali još ko je tu? Časlav ti je partner koji te povuče, pogledom te povuče da umreš na sceni, da plačeš, da pevaš. Da. Časlav dušom glumi. Časlav kao Bećir stari, moj sluga pođe prema meni, žali me što će da me silom udaju, ja se rasplačem videći njega kakav je. Mislim, divan, skroz te poterate da budeš dobar Časlav. Priča o tebi i Lariju bi mogla da bude jedna lepa filmska ili pozorišna priča i evo da krenemo, da kažemo bar nekoliko reći o tome kako je krenula ta velika ljubav između dvoje mladih u to vreme u Mitrovici među najlepšim devojkama pa i momcima. Pa ja sam se nadobija komplimenata. Pa jeste činjenice, pa mi dobro, koji znamo ja sam, i pamtimo ja vaša, ta vremena, pa je to tako. Tako je. Oj, kako da ti kažem?
Ja sam bila jedna ozbiljna devojka. Ako to, to je sad za ovo vreme malo... neozbiljno. malo neozbiljno. Ovaj, a on jedan neozbiljni momak. jedan momak koji je prošao sve i svašta. Jedan čovek koji je druželjubiv, koji je šetao, pio, studirao, živeo život, putovao. Jedan od najboljih i najvećih talenata fudbalskih u Mitrovici. To sam i dan danas ga ponekog pozove Osim. Čuveni remont. Po nekom broju koji je igrao, možda i po liku na Osima na kojeg je pomalo ličio, pričaju fudbaleri o tom fudbalu. Ja sam se tad u Pesku igrala. Kad je on igrao fudbal? Jeste, kad je on igrao fudbal. On igrao na šljaci na pomoćnom stadionu, a ti u Pesku. ali oni po travi, a ja po Pesku. Ali on zna danas da kaže da svaki muškarac treba da se oženi mlađom ženom. A ima toga puno. Kad budemo u zajedničkoj emisiji, to ću da pričam. Da. Čula sam da je bio dobar fudbaler, onda je iz Remonta, poznati Pero iz Remonta koji ga je obožavao, Prepča Remonta, onda je otišao za Srbiju da igra, književnost je studirao, završio. A reći ću nešto interesantno, prava je upisao da bi moje mami dokazao da ću ja da završim prava. Jer sam upisala prava, na drugoj godini fakulteta sam ga pobegla za njega. I moja mama se naljutila, rekla da se nikad neće pomiriti sa njim zato što me je odvojio od škole. Da. Zato što me izveo praktično sa fakulteta. I onda je on pred njom stao i rekao, završit će i ona i ja. I on upiše fakultet i završi ga. Završio je pravni fakultet zato što je moje mami rekao, završit ću. A moram da ti kažem jednu tajnu. Ja sam došla do treće godine i stala. Ali postoji još nešto. Ja sam njemu stvorila uslove da uči, a ja sam podizala decu. Pa dobro, bar neko je završio. Pa ja se time hvalim ovom fakultetima. Tako, šalim se, to je baš onako jedna istinita priča. Mama se ljutila zbog fakulteta i obećao je da ću ja da završim. A nisam ja završila, završio je on, taj drugi. Kako je izgledao taj vaš prvi susret? Pa kako da ti kažem? To može da se kaže. Ja sam ga primetila na Korzovu. Da je inače počinjala svaka ljubav i sve veze u Mitrovici su tu počele. Jeste Korzo, spremanje za Korzo. Sad kad se setim toga, nepratno mi deci da kažem gde smo izlazili i šta je to za nas bilo wow. Možeš misliti od tuširanja preko šminkanja, preko najlepše haljine i cipela za 6 krugova kod kuće. Mislim, a tad je to bilo interesantnije nego moje deci. Sad ne znam gde da odu, ne znam kakav izlazak, ne znam koji koncert. Jer ja osjećam po njihovom radovanju za taj izlazak, po njihovom osjećaju, po njihovom spremanju, po njihovom uzbuđenju. Eto, to je bilo Korzo za nas, gimnazijalke i Korzo. Čovek kaže da je mnogo ranije mene primetio, još dok sam bila u osnovnoj školi, a to ja... Kako smo tada govorili. To jeste, to je bilo nešto. Čekao je da skiba. Da, to je bilo tako nešto i sasvim slučajno na jednoj slavi moje najbolje drugarice, u pokojne Ljilje Trajković Orlović, radila je u pošti i jako smo izgubili odmah posle, kad je prestao rat, ona nas je napustila, imala je, jako smo bili nesrećni zbog toga, ona je jedna od nas pet, žao mi je što nisam pomenula, morala sam. I kod nje na slave Đurđev dan, a Miloš, od slave do slave ne mora da bude pozvan, mislim. U Gvozdiće i tamo ništa nema novo, balon i ostalo. Da. I vidim ga tu i jako mi se svidi. Spontan, šarmantan, elokventan, ispričavici, svi nešto popadaše. Neke dve lepe, starije devojke, ja dete za njih gledaju i nešto ga šarmiraju. Ja savijene glave, a mnogo mi se svidi. Izgleda je bilo obostrano. Da. I to je to. Meni se nikad više, nikad niko ni na televiziji nije svidao. Završeno je. Eto, to prava se desilo. Prava filmska priča. To, ali zaista istinito. Tad sam ga videla i ja sam ambiciozna. Ja sam tad rekla, on je moj. Ali je prvo neko trebao da da dozvolu za to da bi on bio tvoj i... Nisam imala dozvolu. Ali šta je rekla baba Miruna, je li tako beš? Da. To je interesantno. Sad ću da ti kažem, moja mama je bila protiv toga.
jer je mama znala nešto drugo, Miloš, ono što si i ti znao. Da. Pa sad nećemo za javnost. A to je umetnički život. Da. Ja znam samo za umetnički život, reč. Ništa drugo. Umetnički život. Moja mama ima jednu drugačiju reč, imala je drugačiju reč za to i naravno ja moram da završim fakultet, ja sam bila za nju princeza, kakvi bakrači i zabavljanje, a ponosna na mene što nikad momka, što delim korpe i tako, što su gluposti bile, jao moja lalka. I, i mama je naravno bila protiv, ali ode mama u posjet sestri za Švedsku i ja ostanem 15 dana sama i dovedem Miloša kod kuće. A kod kuće moje imamo staru babu, maminu mamu, koja je meni ostavljena u amane za tih 15 dana da je čuvam, jer je bila nepokretna i u krevetu, jedno divno produhovljeno stvorenje, mnogo se lepo sećam o njemu. Ja njoj kažem, ja baba imam momka. Ona srećna, jer je voljela više mene nego moju sestru bliznakinju, ličila sam na njenu. Da. Ja sam ličila na babine u Ičevinu tamo. I moram da kažem ovo. Uvek je govorila, žalim moju Ljilju, gdje nema djece bez vješćerke. To je bilo... nema muško, nema ovo djece. Morate da stanete ima jedan pauk. I ja sam rešila, to ću da kažem, da obelim obraz, da obraduje moju baba Mirnu, koja me je volela iznad svega, i da rodim dete, i rodim dva sina. Ali da kažem za Miloša, dođe on kod mene, u posjetu babi, ona onako ležeći, on visok i ona odozdo, učinio se još visoči nego što je. On iz neke jakne izvadi jednu veliku pomaranđu i onako joj iz ruke da, onako starinski. Kad je videla to ona, sad ću da ti kažem šta je rekla. Reći ću ja mojoj ruži, a to je moja mama, da se ona ne blesavi. Ja bi ovu moju djevojku dala i za njegovog oca, ne za njega. Ovo je čovjek. Donese mi neranđu iz ruke, a ne iz karte. Mislim, fišek, to je crnogorski. I tako je Miloš položio kod baba Mirune i Boga mi to je imalo uspeha. Ona je tako malo kao voda, po malo jednom, pa drugom, pa trećem, bratu, pa ovom, pa onom. I Miloš postade omiljen među porodicom, osim kod mama Ruže, ali je palo i mirenje. Svekar Savo je došao, održao jedan govor tu, pala zdravica i tako smo svi pomirili. Na mirenje zvanično su došli. I počeli srećan život koji traje dan danas, hvala Bogu, izrodili divnu decu. Jeste, radili, ja u Telekomu kod vojske, izrodili decu, imali fine prijatelje ovde, družili se sa svima, slavili rođendane, slave, uživali jednim najlepšim životom na svetu živjeli. Nismo imali neprijatelje. Nismo imali, ja sam sve volila, a meni se činilo da svi nas vole. Da. Ti si umeđu vremenu, život je donao svoje obaveze, prestala da se baviš glumom, nisi bila aktivna dalje toliko u kulturi, ali si ostala u kulturi i umetnosti, zahvaljujući opet svom čoveku, čoveku svog života, koji je počeo aktivno da se bavi slikanjem, postao vrstan umetnik. Do Miloševog slikarstva moramo decu da provučemo. Da, da. I Isidora i Marko su krenuli našim putem. Da, da. Znači, Marko je u drugom razredu osnovne škole dobila prvu nagradu na Kosovu za recitovanje. Od Mike Antića pesmu je recitovala i bila prva i otišla za Užice i tamo dobila nagradu. Znači, i Isidora i Marko su dobijali nagrade za recitovanje. Ja sam to u stvari htio da kažem, da danas živite tako lepo i srećno ste i dalje u kulturi i umetnosti, kroz Miloševo slikanje i tvoje angažovanje u njegovom slikanju, a da taj međuperiod je bio posvećen u stvari staranju porodice. Yes. I sad je to vrlo lepa kroz priča. Kroz stvaranje porodice deca su učestvovala. Da. Pa na svakoj tvojoj promociji su moja deca čitala tvoje pesme. Pa od prve one, Smanjite mi tašnu. Jeste, pa sećaš se. Pa da, da. Lobanova ćerku sam pokojnu dovodila i ona je respona predivno bilo u onoj sali. U gradskoj biblioteci. Jeste. U gradskoj biblioteci. Ono je stvarno puna sala. Sa korom, da. Lepo sve, ona deca divno recituju. Sneške Kostić, mala Jovana, nju sam dovela i 7-8 devojčica je bilo i recitovale su iz tvoje knjige pesme birane. Mislim, ja sam decu svu okupljala, onda je došla jedna glumica Rakočević iz Prištine i napravila jednu predstavu, to je bio diplomski rad i angažovala je
decu odavde i Marko je igrala glavnu ulogu. Ta Ivana Glumica je napisala jednom dečju lepu predstavu i to je bio diplomski rad i Jovana je glumila glavnu ulogu i u Prištini je bilo takmičenje i dobili su prvo mesto. Ta predstava je dobila prvo mesto, predstava se zvala Ispod krevetni mrak. Devojčica i Ispod krevetni mrak. Ovo je jedna divna onako pričica, Marko je igrala glavnu ulogu i dobila. Sad ovo Marko je igrala malo nelogično, pa da kažemo gledalcima, tu je stari Jovana. Da, Jovana, govorit ću Jovana, zovemo tako, ne, i ne, pa zašto da ne, Marko, ona samo se da tako kažemo, oziva. Ona je toliko simpatična bila i toliko smo je svi voleli i dobili nadimak Marko. Jeste. I dan danas se zovemo Marko. I dan, muže zove Marko. Da, i čerka zove Marko. Da, Isidora i Jovana, odnosno Isidora i Marko. Da, da, Marko. Ove bile rano u kulturi kao devojčice i recitovali. Pa išle sa Acom Despotovićem i Sidora išla na svim tim, kako se zove, recitalima. I Jovana je recitovala pesmu Acinu u Crnoj Rijeci kad su oca Aritona, kad su mu spomenik podigli i kad je bilo tamo je zapaljen bio, pa su spomenik napravili i Marko je na njegovom grobu kad se to osveštilo i kad je svečano bilo ono povod za njegov slava je bilo. Čini mi se, Marko je recitovao la pesmu iz Aco je poveo zajedno sa njom. I ja sam bila, ali Aco je poveo nju i odrecitovala tu pesmu o ocu Aritonu. Šta rade danas Jovana i Isidora? Jovana je završila akademiju, FDU, diplomirala je u Novom Sadu. Malo, nije mnogo angažovana, radi neke druge poslove, ali tu je. Javit će se sad na neke audicije i tako. A Isidora je završila psihologiju. Trenutno ne radi, napustila je posao jer bavi se decom i decu angažuje. Lola svira klavir, ide na plivanje, ide na sport i tako da je odlučila da ostavi posao dok deca malo porastu. Muže je diplomata, pa onda može sebi da dozvoli taj luksuz. Verovatno će se zaposliti kad budu deca malo porasla i kad budu. Ja lično mislim, psihologija joj ide dobro, može da se desi da radi nešto na tu temu, mada ima i taj umetnički gen. Sidora zna lepo i da napiše, zna i da u slikarstvu nije loše uopšte. U ateljevu često ode kod oca i odradi nešto, a mi se začudimo. Isidora ima puno dara. Znači, vrlo bitna godina u vašem životu je 92. i dolazak na svet blizanaca, jednog Vlahovića i jednog Vukomanovića. Da, jedan Serdar i jedan Srbijanac. Da, da. Jeste. Ja sam želela jako da rodim sina i od te tolike želje da dobijem jednog sina dobila sam dva. Hoću da ti kažem, ako nešto jako želiš, duplirat će ti se. Na ponos baba Miruni, ili tako? Na ponos baba Miruni, ali čovjek ima običaj da kaže, ja nemam ništa s tim, to je lalpino maslo. S obzirom da je moja genetika i s obzirom da sam želela da rodim sina. Šala na stranu, te 92. godine rode se braća, 5 minuta razlika, slavlje, Mitrovica je cela slavila. Ja sam radila u pošti, u Telekomu. Ti si bio gost u mojoj kući sa radijom. Tad je krenula emisija, možda si zaboravio, subotom, kao celovečernji program. Folk maraton čuveni bio. Maraton, da. Pa sam ja došao sa onim muherom velikim. Jeste, u maratonu svu noć se čula muzika, dve harmonike iz našeg stana i tvoji komentari, bili starci, svi živi, lepo je bilo. Braća su napunila, krstili su se kad su napunili godinu dana, dva popa su bila u kući, bilo je baš onako, jeste, bilo je. Ja kažem, šalim se, pričam svojoj drugarici, ma znaš šta, radovala se cela Mitrovica, pa ti kaže kao ona, kako su mi dragi meni, kako li su selu kad su meni ovako dragi moji sinovi. Mislim, ja sam osjećala da to su bili pozivi telefonski, ti si se javljao, to je bilo čestitka, ali to su bili neki početci tog vrsta, te vrste programa. Jeste, programa uživo. I to je bilo za nas, mislim, nešto baš novo. Novina, osveženje, jeste. Uživali su slušalci, to je bilo... Radio je bilo... Od 5 popodne do 6:30 ujutru. Da, celo. I ja nekad kad ovako vratim film, prosto se čudim kako sam mogao dugo
da sam toliko dugo vodim program. Znači, od pet do pola sedam. Ali mi smo svi u sebe bili, svu noć sam te slušala. Ja sam te u Švedskoj slušala. Bilo je nagradnih igara, bilo je gostiju, bilo je svega. Ja sam u Švedskoj bila kad sam slušala. Tako te je čuo moj brat tamo, pa se javio, pa se onda... Mislim, svi su slušali, to je bilo u to vreme, celovečernje. Baš je bio bum. Jeste. Bile su. I onda su oni bili ovako simpatični u onom dvosedu u kolicima. Jeste, jeste. Među prvima u Mitrovici kad prođete, baš ovako simpatični. Jeste, stiglo. A danas su naučiti momci i vrlo uspešni u životu jedan i drugi. Jedan je fotokopija Miloša Vukomanovića. Likom, jeste. A ti si ih podelila ovako kad si mi opisivala. Jedan je Vukomanović, jedan Vlahović. Ko je koji? Jedan liči na mog pokojnog oca i tati je to Bogdan liči, a Bogdan je u stvari po senzibilitetu i po nekim unutrašnjim onako po duši, po nekim tim osjećanjima slični Milošu. Da. On voli umetnost, on je od malena sa ocem u atelje, miris terpentina, boje uljane i toga ušlo mu je u dušu, kožu i on je nikad se nije odvojio od toga. On je upisao akademiju i završio je, akademski slikar je, ima svoj atelje. Sad je dobio i atelje na tvrđaju Petrova Radina. Da, bravo. A Mihajlo, pet minuta stariji, on je Kolašinac. On je Kolašinac, dobio ime svog đeda Mihajla Vukomanovića iz Vukosavljevića. A Bogdan je moj đed iz Kolašina Crnogorskog. Tako da se mi večito pregonimo koji je Kolašin bolji. Mišo, šetaj malo. Da li, koji je Kolašin bolji, da li moj crnogorski odakle je Bogdan ili je čovek odakle je Mihajlo. Šta je Mihajlo završio? Mihajlo završio na utiku u Kotoru. Biće moreplovac, u stvari moreplovac, već je plovio, sad su ga zaustavile malo ove korone, na kruzeru bude i tako, bit će sad ponovo. Inače su vereni jedan i drugi. Mihajlova devojka je Sara Pavkov, ona je ekolog, doktor ekologije, jedno divno stvorenje, drago mi je što nam je ušlo u kuću, a Bogdan ima devojčicu Milanu koja je završila fotografiju. Mislim da će im biti supruge, vereni su pa sad. A za Mihajla ima još jedan deo sportske priče. Jeste, Mihajlo je od uvek bio, u stvari počeli su na Vojvođanskom stadionu misleći da igraju fudbal kao njihov otac. I Mihajlo se tu lepo snašao, za razliku od Bogdana Serdara. Od sporta mu se najviše sviđa šah. I tako smo se odlučili da on bude sportista šahista. A Mihajlo jako aktivan, od deteta je bio hiperaktivan. I odlučio je, odmah je primljen da igra za petliće te Vojvođanske. Međutim, jako je naglo rastao. On ima sad 1,95 m. I za futbalera je bio malo. I onda mu predloži njegov trener da on ipak krene sa košarkom. Tako da je dugo u košarci. Čak trenira je dečake mali iz njegove osnovne škole, Kosta Trivković, a bavi se basketom. Basket igra baš onako. 3-3, je li? 3-3, ide na takmičenja. Tu su neke onako lepe nagrade. 3-3 je, ja nisam... I to ona ekipa koja predstavlja Srbiju na takmičenjima. Jeste, jeste. Evo, vidite, on je finalista, jeste. Tu igraju profesionalni, svak sklapa svoj tim i igraju profesionalni, uglavnom košarkaši. I on je u tom timu koji je, već drugi ili treći put za redom da njegov tim, oni ga pozovu da bude član tog tima, igraju 3-3 i uvek osvoje te pare, tu nagradu. Odlično. Malo se razlikuje taj basket od košarke. Nekako je agresivniji i bolje su, malo niži stameni i onako malo je žešći, nije kao košarka. Pa onda on dođe izranjavan, ja uvek često poželim da ne bude taj basketaš, ali on to voli i bude tako. Vi ste iz ovog našeg burnog života, s ovog podneblja, sticajem okolnosti, život je tako hteo, krenuli za Kruševac nakon godinu dana, tako? U Kruševcu. U stvari, Miloš je dobio prekomandu za Kruševac. Nismo birali. 125. jedinica je dobio Kruševac. I on je tu dobio nameštenje tog načelnika doma. On je bio načelnik, Jeste. Ali nije nekako mio četvoro deca. Htela sam da deca uvek budu uz mene i htela sam da izaberem grad gde će deca da studiraju i da budemo zajedno.
I vi ste svoj mir našli u mirnoj Vojvodini, ili tako? Jeste. Sadu. Imali smo preporuku od prijatelja i on nas je tako usmerio, dao je Milošu premeštenje da bude, da radi u vojnom oseku kao pravnik u Novom Sadu, tu je i radio. I onda je tako krenula naša vojvođanska priča. Deca su se lepo adaptirala. To je divno, divna sredina. Sredili ste svoj stambeni prostor, jesmo. Miloš svoj atelje. Miloš ima atelje, Bogdan ima atelje, imamo fin stan, živimo jedan normalan, fin život. Mislim da smo onako nostalgični, naravno, kad je Mitrovica u pitanju. Ali uvek jedna je to skladna, mirna, fina porodica, uspešna u svakom pogledu. Dobro, onako, i sad ste došli u situaciju da živite miran život uz Miloševe slike, uz svoju podršku, uz galerije koje ste držali ovdje u Mitrovici. Bilo je toga svega. Sad smo smireni, verovatno će Bogdan krenuti očevim stopama. Mi ćemo ga podržavati u tome, sad će on da krene žešće da slika. A i mi ćemo da pozovemo sve naše Mitrovčane i ove naše ovdašnje i one širom Srbije i širom sveta. Kad dođete, dragi naši, u Srbiju, kad dođete u Novi Sad, obavezno na Petrovaradinsku tvrđavu i u atelje Bogdana Vukomanovića, da vidite šta to sve mogu deca velikih i uglednih Mitrovčana kao što su Lalka i Miloš Vukomanović. I to je veliki ponos i za grad, Lalka, kad mi ovako čujemo da su naša deca uspešna, da su naslednici mitrovačkih porodica uspešni, koje god da su nacije, kad već pominjemo ono tvoje divno društvo, mi uvek kažemo to su Mitrovčani. Naravno, pa ja ti kažem, kao porodicu doživljavam. Ja ne postoji neko da se predstavio Mitrovčanin da je došao gore da nismo pomogli šta smo mogli. Nije mnogo Mitrovčana bilo, posle one selitbe uglavnom su se zadržavali od Kragujevca, Kraljeva do Beograda, ali ko je god od Mitrovčana došao i čuo da smo mi tamo, mi smo učinili sve što smo mogli. Mada možda nije primereno to da kažem, ali sve što je trebalo, bili smo i sad smo. Tu kome god šta treba, a zadesi se tamo, Mitrovica je dobro došla kod nas. Jo, dok smo pričali i vodili razgovor čitavo vreme, čuli smo muziku, svadba je danas ovde u Radničkom domu i okolo, divna atmosfera, čuli smo crkvena zvona, crkvu Sveti Đorđe ovde u Zvečanu. Za nas ovi vagoneti, a čujemo i grmljavinu koja najavljuje kišu i ovde na ovim prostorima je stalo nešto grmelo. Navikli smo na grmljavinu u rudniku koja je bila pozitivna jer su rudari valjali kubike ruda od koje smo svi mi, od kojih smo živeli i postali to što jesmo. I u čitavom ovom čudnom prostoru na kome smo danas, mi ipak živimo i ipak pravimo ovakve priče o nekim lepim vremenima da se ne zaborava. Ovo je jedna od najlepših priča koju sam ja do sada čuo od mojeg sagovornika. Hvala ti, mi je lepo se osjećam, osjećam se kao gimnazijal, osjećam se da sedim sa nekim svojim drugom i časkam, posle časova onako. Kad sam videla korpu i ovo Zvečanci što su uradili, a šta da ti kažem, geni su čudo, otac mi je rudar. I mene to uvek na pravo mesto onda pravimo ovu emisiju, da. A iza nas su gore ova Trepčina brda, da sada grmi jer će kiša, a kažem, tamo su rudari punili ove vagonete i nam obezbedili ovaj život i sve ovo što danas imamo. Sve ovo u stvari ostavština Trepče. Tu moramo da kažemo. Da, naravno, Trepče. Zvečan, Mitrovica. Simbol Mitrovice, naš simbol Trepče i Mitrovice, Zvečan u duši. Mislim, ko izgovori Trepče odmah se zna šta je to. Šta te najviše ovako vrati u prošlost kad tamo u Novom Sadu ili bilo gde razmišljaš o tim godinama, o tim vremenima? Šta je to? Jesu li to korzo, bioskop, je li tu škola, društvo? Sve. Svega ima tu. Sve me se. Ne zna čovek šta da izabere od toga. To je moj život. Detinjstvo najlepše na svetu, najbezbrižnije. Moja deca ne... Prošle su godine, savremeni smo, došlo je neko novo vreme, savremeno neko, a ja sam sigurna da smo mi lepše živjeli. Imala sam predivno detinjstvo, imala sam najbolje prijatelje, imala sam profesore na koje se ponosim. Ja mislim da je Mitrovačka gimnazija imala bolje profesore neki fakulteti sada.
Ja sam opštu kulturu stekla iz te gimnazije. Nijedno pitanje na uslagalici, ni ne znam kojem kvizu ne prođe da ga ja ne znam iz gimnazije. Mislim, ko je završio tu gimnaziju, taj je intelektualac. Te vodio Miloš u bioskop često posle časova? Da, bioskop. Koji ste filma, sećaš se nekog filma? Kako da se ne sećaš? Sem prohujelo svih horoba. Ja mogu ti reći da sam se razočarala, niko kao ja. Jer sam ja pročitala prvu knjigu Pohujelo sa vihorom, a onda ne može nikad film da bude kao knjiga, jer je moj doživljaj bio drugačiji. I onda svi su izašli tako oduševljeni, zanešeni. A ja onako malo i razočarana, jer je knjiga čudo. Knjiga je čudo i mojoj deci kažem, kad su počeli da čitaju skraćene sa interneta da bi lektiru opravdali u školi, ja sam bila razočarana. Najveću biblioteku u kući imamo, a oni pročitaju na internet skraćeno. Mislim, to je novo vreme. Nema više korzoa, nema bioskopa, nema one lipe pod kojom si često bila sa Larijem i sa društvom. Nema one stare Mitrovice i jabaju priče samo. Ali mislim da je lepo da se priča i da se ne zaboravi. Lepo je da se priča i ja znam da svi Mitrovčani osjećaju bilo koje nacije. Bilo koje nacije. Ja znam da Turci stari misle ovo što i ja. Stari Mitrovčani, to je bila stara gospoda. Ja sam imala prijatelje s kojima stanem po pričam, komšije koji su nas rado dočekivali po pare čaja i čekaju da dođemo i to je sve nešto što ja nikad ne mogu da zaboravim. To su neke sitnice koje život stvarno znači. Nije to samo najbolja pozorišna predstava ili najlepša svadba ili najlepše čaj sa mojom komšinicom Turkinjom kojom sam bila u njenom cvetnom dvorištu, ja za ceo život nosim u duši. Imaš li nešto da dodaš, nešto što nismo rekli, verovatno nemoguće da se setimo svega? Pa eto, prijatelji se sretnu pa navru misli, pa to ne bude nekako kako treba možda, ali lepo se osjećam. Ja mislim da je baš onako kako treba. Ispričala sam se, lepo se osjećam. A rekli smo ono čega smo se u ovom trenutku setili, ali ćemo zato staviti samo tri tačke i sledi nastavak ovog razgovora, kao što smo rekli. Naravno, pravi prijatelji kad god da se sretne, nastave tamo gde su stavili. Bez pitanja što se nisi javio, gde si do sad, pije se kafa i nastavi se tamo gde smo stali. To je prava stvar. Meni je drago, kažem, što mi na radiju smo počeli ovo pre 18 godina. Znači, da podsjetimo naše gledalce, za one koji ne znaju da kažemo, ovo je Radio Kisije, prvi srpski radio posle rata na Kosovo i Metohiji. 9. septembra 1999. počeo da radi. Onda kada ovde nije moglo ništa da se čuje, probili smo tu medijsku blokadu, vratili nadu narodu kroz naše pesme, kroz naš program i evo, drago mi je što toliko postojimo. Pre 12 godina prva gradska televizija koja je ušla u narod i dan danas je u narodu i krenula odmah sa ovom pričom koja je naša originalna, jedina, jedinstvena. I ja se time ponosim i uvek kažem veliko hvala svima koji su bili i jesu uz Radio Televiziju KIS, a posebno hvala onima koji su učestvovali i učestvuju u ovoj emisiji koja je, kažem, jedinstvena, originalna i koja mnogo znači za ovaj narod, zato što je to za mene ostavština za budućnost. Bravo mi je, samo da ti kažem, o tebi nismo svi toliko elokventni kao ti i ne znamo svi da nađemo pravu reč kao ti, ali u duši svih nas si ti. Hvala puno. Zato što si ti sve ovo uradio, zato što si nas ti pospešio, kad bih došla da pričam s tobom, tolike stare Mitrovčane si pozvao, na tolike lepe događaje si nas posetio, mene si ulepšao dan ovom pričom, ja ću sad telefonom sve da prepričam čoveku svome, pa ćemo i njega da dovedemo da pričamo, prelepo je sve i svaka ti čast, to je prava stvar. To su posebni ljudi koji znaju da održe ovako nešto i koji znaju, to traje. Ono što traje, to je vredno. Sam datum koji si pomenuo i današnji dan dokaz ti je da to nešto vredi. Jeste. Činjenica, ja se uvek rado setim svakog čovjeka, svakog trenutka, brojnih događaja. Setim se, mi pominjamo mnogo puta, smo izgovorili Lari, Miloš i tako dalje. Meni odmah pred očima slika iz Doma je na slika iz Gišinog vožda, naše šale, druženja, naš umetnički život. Naravno.
Mislim, mi volimo taj neki umetnički život, svi smo voleli, zašto da ne? Da, naravno. Bojemi su bojemi. Doduše, mama Ruža bi drugi termin upotrebila za umetnički život. Pa bojemi, evo ja kažem, bojemi, zašto da ne? Kultura, kultura. To je sve iz institucije. Kad se budu ugasili kamere, reći ću ti. Valka, evo za kraj ovog razgovora, današnjeg razgovora, pitanje koje postavljam svim sagovornicima, pa evo i tebi, kad bi mogla nešto da vratiš iz onog vremena prošlog u vreme sadašnje, kad bi bilo moguće, i ako je nemoguće, šta bi to bilo? Sve. Sve bih vratila. Kratko, jasno. Sve bih vratila i ništa ne bih promenila. Iz dubina duše svoje ti kažem. Iz svoje utrobe sve bih vratila i ništa ne bih promenila. Ne sećam se ničeg ružnog. Bravo. Sve mi je bilo lepo i sve one iste ljude sve bih vratila. I događaje, i ljude, i žagor dece, i izgled Mitrovice, i sve. I Turčina za mnom što žviždi, za mojim štiklama, i to mi je simpatično. Ma sve, sve bih vratila. I one cigančice što lupaju ispred Jadrana. Sve. I čiste nam cipele, i glancaju. Sve đevreke bi vratila, trčim sa odmora, da ne zakasam, da kupim 3 đevreka da pojedem. Onu koru hleba iz pekare. Sve. Sve bih vratila. I onaj trenutak kad si upoznala Larija. Taj trenutak. On traje. Kažu mi, skoro me pitala jedna osoba, poput radio emisije, najbolja prijateljica mi je novinar, pisala je nešto. Možeš li u trenutku da se setiš najružniji i najlepši događaj? Kažem, najlepše imam 2, a najružniji znam. Kad je počelo bombardovanje, to je najružniji trenutak u mom životu. A najlepši je, da sam stala, imam 2, kako i prvi da kažem? Kad sam srela Miloša i kad sam rodila braću. Bravo. Mislim, ajde neka bude to jedan događaj. A desilo se posle, Boga mi je, znaš kako, razmak je bio veliki. Čovjek imao 45, a ja 35 kad sam ih dobila. Pa dobro, tu mi je poznata ta priča. Valka, hvala puno. Hvala tebi. Bilo mi je predivno. Zadovoljstvo je moje, zaista. Gledaoci će uživati. Pozdravljam sve svoje slušaoce, gledaoce. Ovo je divna emisija. Miloš i ja pratimo kao da živimo u istoj onoj ulici gde smo nekad živjeli. Osetimo se tako kad gledamo, kad čitamo, kad vidim na Facebooku neku objavu, kad vidim događaje. I to je ovako, moramo da dodamo. Ovo, nismo rekli samo gde ste živjeli, u Mitrovici, u kojoj ulici, pre nego što ste u onom stanu. Vlahovići, gde su... Ulica se zvala Moše Pijade. Uh-huh. A to je odmah do Supa ulica, a posle su je prozvali, kako beše ona ulica kude smo sad prošli. Nebitno, Moše Pijade je bilo. Ili tako nešto. Ulica je bila Moše. A zamisli koincidencije, ovo neka se ne snima. Moj otac i Moše Pijade 6 meseci su zajedno bili u ćeli na Banjici kao politički. I mi dobijemo ulicu Moše Pijade. A zašto da neka ide? A kad si pomenuo datum, Marko je rođen 9.9. Mislim, sve ima neke one. Marko je umetnička duša. Rođena kad i baš. Marko je rođena 9.9. Marko je moj omiljeni lik iz dečje poezije, da tako kažem. Zato što je svaka moja pesma vezana za nju, ti počeci, ona je recitovala, ona je tako jedno bila, jedno divno dete, i ona, i Sidora, i moji recitatori, baš, mnogo mi je drago. Jeste, i ljubitelji tvoje poezije, pa ti, pa oni su rasli u svoje pesme. Ova dvojica, Mangupa, su kasnije došli kao opet neki moji ljubimci. Dobro, ali oni su tvoje pesme. Da, da, ali ja ih obožavam ih od tog trenutka, a danas pogotovo kad vidim koliko su uspešni i koliko liče na vas i koliko su ovako, baš, deca za ponos. Mogu ti reći da su tvoje knjige i knjige Moša Odalovića, zato što je Mošo Milšov školski drug i dobijamo od njega isto njegove sa posvetom. Kad pre nego što smo dobili braću, napisao je Isidori, pozdravi mamu i tatu i želim da ti mama i tata ako ne mama i tata, ono roda donesu brata. I mi ga zovemo, dobili smo 2. Njegove pesme čitamo, braći, i tvoje pesme. Iako su bile u vreme Marka i Isidore. Hvala puno. To je nešto što oni treba da znaju. Hvala ti puno. Evo da pozdravimo sve naše gledaoce od Australije do Amerike i Kanade, od Južne Afrike gore do Švedske, Finske, Norveške, sve naše Mitrovčane drage, da im kažemo da nas i dalje gledaju. Jer ovo se putem YouTube-a gleda na celoj zemaljskoj kugli, nadam se uskoro i na normalan način.
šta da kažem, bilo je ovo predivna priča Lalke Vukomanović. Ljiljane, prvi put izgovaram u ovoj emisiji pravo ime. Evo, vidite šta je, ja mislim da je ovo najlepši trenutak u emisiji, zato što se uopšte nismo obazirali na tu neku zvaničnu najavu i rekao sam, nadimci su bitniji bili nego imena, ali jedna emisija mora da ima i to, pa da moramo da kažemo da bismo popisali. Gost emisije je bila Ljiljana Lalka Vukomanović. Hvala na pozivu, lepo mi je bilo, divno sam se osjećala. Pozdravljam sve Mitrovčane širom sveta i Mitrovčani su i Mitrovčanke moje sestri i braća. Hvala, puno pozdrav, poštovani gledalci, vidimo se u narednoj emisiji.